Kulturno umetničko društvo Elektroporcelan tradicionalno u decembru organizuje godišnji koncert, a kako je ove godine to sve pripremljeno, otkriće nam Radoslav Mirković, predsednik ovog kulturno umetničkog društva. U 2023. godini smo imali dosta rada, dosta putovanja. Ono što je najvažnija stvar na kraju našeg kalendarske godine, naše društvo kreće sa jednim novim radom, da kažemo, novim članovima. 70 novih članova je upisano u kulturno umetničko društvo u 2023. godini. S obzirom da je samo bilo neki 3 mjeseca rada, jedna grupa se odvojila da pokaže večeras na ovom našem prvom koncertu, pokazat će da li će to biti 10 pari, nema veze, ali ceo sklop ovog programa će biti negde oko 182 učesnika sa orkestrom oko 190. Toliko ljudi će biti na druženju posle našeg koncerta. Posle prvog koncerta, naravno, još jedan koncert će biti od 18 časova. Naravno da su karte prodate u prvoj nedelji održavanja našeg pripreme koncerta, zato što naši roditelji, naše deke, naše bake, to su kupili u prvim danima, tako da mogu samo da kažem da mi je malo krivo s jedne strane što nismo ovaj koncert održali u sportskom centru, s obzirom da su ovo daske najbolje, naše, jedne od boljih u Srbiji, osim Sava centra i, da kažemo, naše dvorane park. Sa punim elanom smo mi došli u našu bioskopsku salu da to održimo. Koreografije su širom Srbije naše, od Šumadije, južnog dela Srbije, Vojvodine i tako dalje. I ono što ćemo imati, da kažemo, najveći akcenat mi uvek dajemo na dečije ansamble. Posle ovog koncerta koji će se održati za naredni 2 nedelje, 23. za prvi ansambl i grupu veterana, ono što najviše volimo, to je dečije ansambli, i evo vidite, iza nas će biti oko 172 igrača. Ono što želim samo da naglasim, kao društvo uzdamo se u naše članove i najveću snagu dajemo za dečiji ansambl. Da li je 2023. godina bila razigrana u kulturno-umetničkom društvu Elektroparcela? Pa naravno da je bilo razigrano, s obzirom da smo imali jedno dva takmičarska dana. Jedan je bio predno 3 mjeseca, dečiji ansambl je u 5. dečijem ansamblu osvojio 1. mjesto u grupi, da kažemo, narastaje od 8 do 9 godina, i pre samo nekih 7 dana je bio Savez amatera takmičenje u Obrenovcu. Ono što mogu da naglasim, opet smo među nekih 12 ansambala u Srbiji. Šta reći, sam broj od 182 od naših igrača, fali nam nešto malo noše da bi dokupili, da bi imali, da može od jedan put izađe 200. Mi imamo i širi kolekciju ove naše noše, međutim, detalji po jedan, detalj, treba nam još neki 10-15 jeleka. Kad to popunimo, onda ćemo moći da obučamo 250 igrača. Od kada si u kulturno-umetničkom društvu u Elektro? Samo koliko godina već si u kulturno-umetničkom društvu u Elektroparcela? Šta si naučila do sada? Pa, dosta igara, Šumadija, Niš i još neke. Čime se predstavljate danas? Pa, ja danas igram i Šumadiju i Niš. Zašto folklor? Pa, zato što mnogo je lepo to i volim baš. Tvoji utisci o godišnjem koncertu dečijih ansambala? Fenomenalno. Maksa nas je spremao, spremni smo. Mnogo ti je lepa noša. Hvala. To je Šumadije. Šta najviše voliš da igraš kada izađeš na scenu? Pa Šumadija. Zato što baš nekako volim da igram Dajte nam dajte i potom pomam, i to mi je baš divno. Zašto si se odlučila za folklor? Zato što moje drugarice su imale neke koncerte i ja sam dolazila da ih gledam, i onda sam ja poželjela tako da igram kao i ona, i sada mi se želja ispunila. Baš dobro smo se spremali, ja mislim da smo spremni, iako smo imali probu sad ujutru ovde, i to što smo napravili malo grešaka mislim da ćemo sad ispraviti. Bravo, a zašto ti voliš folklor i šta najviše voliš da igraš?
Pa zato što imaju lepe igare i pesme. I moja baka jednom trenirala folklor, pokazala mi neka njenu nošnju i baš mi se svidala i htjela sam i ja da treniram folklor, pa sam se upisala.